Ima nešto što treba da se setim. Ne mogu da se setim. Ko je lud nju da ubije? Pa ona je Kinezova žena. Ima dete s njim. Si ga poznao? Jesam. Da obećaš bratu nešto. Ja ću da ga vodim. A kad padne noć, ja ću tebi doći. Ja ću tebi doći. Ljudi pričaju, ljudi se smeju, žive. Nešto me pritiska. Ne znam gde idem. I se ti ubiju. Sagreši smo i Ovo što radim podsjeća me na nešto. Ima nešto što treba da se setim. Ne mogu da se setim.